mene. O, tačno, nagrada. Sad ću je nacrtati. Eto, maca. Pogledajte kako je slatka. Jao, odavno sam je htjela. Dođi, dušo, uskoro ćemo ti naći gazdaricu. Jao, voljela bih da je pomazim. I ja. Uskoro ćemo saznati ko će je dobiti. Slikajte. Spremni smo? Moram da pobedim. Za početak ću nacrtati siluetu. Sada ću dodati senke. Za malo da ne zaboravim na uši. I na rep. Eto, već liči. Prava kopija. O ne, prosula sam vodu. Jao, sada je sve mokro. Znam šta da radim. Uzet ću četkicu i slikat ću na sebi. Pa šta, u duši sam prava maca. To je baš čudno. Čudno? Znam da mi zavidite. Vi nikad to ne bi smislili. Ja imam svoje genijalne ideje. Samo ću da zaokružim ruku. Baš liči na njušku. Ostaje mi da nacrtam rep, telo i noge. Baš dobro izgleda. Sada moje maci trebaju oči, nos i usta. Eto, mislim da je gotovo.